Toksični elementi koji zagađuju okolinu, truju atmosferu i štetno utiču na zdravlje ljudi stigli su prošle nedelje i do južnih delova Srbije, tačnije do Bujanovca. Naime, u ovom gradu zabeležena je velika koncentracija Miše Vacića u atmosferi. Žitelje Bujanovca upozoravamo da izbjegavaju direktan kontakt sa Mišom Vacićem, jer bi zbog toga mogli da osete nelagodu i tegobe praćene mučninom i gađanjem, i povraćanjem, i proliv. U Bujanovcu reakcije na prošlonedeljni govor lidera srpske desnice, tokom koga je Srbe u lokalnoj vlasti okarakterisao kao izdajnike. Ne bojte se ni njih, ni domaćih izdajnika, ni nikog. Ni vlasti u Beogradu se ne bojte, vam treba bude uz vas. Samo prvo i vi treba da budete u svoju državu, a ne da glasate za te lokalne liste koje su izdale sve, na prvo mesto izdale vas. Ako treba i svih gradova gde postoji srpska desnica ima da dovedemo najzabranije ljude i da raselimo ove ljude koji vam uništavaju živote. Ali prvo pokušajmo demokratski. Ako misle da oni hoće drugačije, mi smo spremni na drugačije uvek. Neka deca maštaju da će kada porastu postati fudbaleri, nekad bi da budu astronauti, a mali Miša je još od malih nogu bio skroman, kao i njegov vokabular, pa je želeo samo jedno, kad poraste da bude šešelj. Da raseljava. Naravno, ne sam, mislim, ste videli na što Miša Vacić liči, već naravno uz pomoć najzbanijih likova. Jer pogledajte šta se dešava kada Miša nešto pokuša da uradi sam. Narod ne čuje istinu. A kažete da stojite iza svake svoje reči. Da li ste izjavili da je najveći problem u Bujanovcu to što postoje domaći izdajnici koji šuruju sa šiptarima i oni će biti raseljeni? Pa postoji problem ljudi koji, treba pogledati ostale reči gde sam govorio. Da li ste to izjavili? Odnosu da će srpskog, neki ljudi biti raseljen, nisam upotrebio tu reč. Vidjet će govor pušten pa ćeš moći da vidiš. Nisam upotrebio glagol rasteljavati ni u jednom obliku. Ja sam govorio da ćemo ih proterati u formi, proterati iz institucije. Rekao sam, mi ćemo ih proterati i doći na njihovo mesto. Znači niste izjavili ni ako treba iz svih gradova gde postoji srpska desnica? Ne, jesam izjavio da raselimo ove koji vam uništavaju živote, ali prvo pokušajmo demokratski. Da. Znači, nemoj da manipulišeš, rekao sam jedan deo, drugi deo nisam. Mislite da ovim govorom svojim niste zastrašili obične ljude koji žive u Bujanovcu? Koje obične ljude? Ceo dan dobijam podršku od ljudi tamo, narod oduševljen. Naravno da je narod oduševljen, pa ljudi vole cirkus. I upravo je Miša. Uhvatiše se svi za jednu reč, to raseljavanje, ali treba pogledati i ostale reči. Miša zna još mnoge reči, puno reči. Sigurno 50-60. Ali ajde da kažemo preko 17 reči, sigurno zna. Ko? Miša, pa on zna reči koje niko drugi ne zna. I zato ponekad nije dobro razumen. Ali hajde ponovo da čujemo tu reč koju Miša Vacić nije izgovorio. Ako treba i svih gradova gde postoji srpska desnica ima da dovedemo najzbanije ljude i da raselimo ove ljude koji vam uništavaju živote. Dobro, a da čujemo sada ponovo Mišu kako kaže da nije izgovorio ovo što je Miša izgovorio. Neće niko biti raseljen, nisam upotrebio tu reč. Tak. Kome sad verovati? Miši Vaciću koji je pomenuo raseljavanje ili Miši Vaciću koji je pomenuo da nije pomenuo raseljavanje? Mrtva trka! Naravno, lako je smejati se nekom poput Miše. Svako od nas je u razredu imao nekog malog bucka koji ne zna sva slova. A deca su ponekad surova. Ali nije ovde problem u Miši. Problem je u onome koji pomaže Miši, koji daje Miši džeparac za bilborde, za džipove, koji zapošljava Mišu, sa razumevanjem prihvata Mišine šovinističke nestašluke. Problem je u tom nekom koji neće poslati signal medijima da Mišine pretnje raseljavanjem, nazovu pravim imenom – fašizam. Jer možda je i taj neko u mladosti imao te neke bubice odrastanja, pa može da razume Mišu. Može da razume.